partnerni Schnauzer, Stella Treba di Bar, Pinchera, Srednjani, Stihokar, Nemačni, Nedolec, Pinchera, Bar mora voditi jedan vodič, zamolio bi tako da samo jedan bude u ringu. Tu su Kratkodlaki Jazavičari, još jedan par partnerskih crno-srebrnih šnaucera, par crnih ruskih terijera, par šarplaninaca, kjern terijera, tu je par perskih planinskih pasa, par nemačkih Kratkodlaki Jazavičara, tu su je par Prag Jazavičara, tu su afganistanski hrkovi, Kokker Španijeli, nemački lovni terijeri, fox terijeri, imamo čak tri odgajivačka para, škotski terijeri, tu su i patuljasti pudle u crnom varijantetu. Evo imamo u užem izboru i par mopsova. Par oslovačkih jazavičara.